želim pre senčanja da neutrališem samu kožu kapka. Vodim računa o trepavicama, da ne prelazim puno preko njih. Želim da ostavim tanak sloj ove transparentne baze, da bi mi se naravno senka bolje vezala na kapak. U zadnjem delu možete imati i par zaokreta ka liniji trepavica i non stop podižite i spuštajte četkicu na kapak i nežno blendam sam vrh kreona da ga smekšam. Da povežem i da napravim gradaciju u tonovima na donjem kapku. Krećem pljosnatom četkicom i postavljam ih ovlaš na lice. Vlažnim beauty blenderom utapkavam ga u kožu lica. Kremasta rumenila mogu da budu divna podloga i za rumenilo koje će doći preko kada želite na taj način da ga pojačate. Ovakvu šminku možete kombinovati za bilo koju svečanu priliku. Sve o online akademiji šminkanja i ovoj tehnici saznaj na linku ispod ovog videa.